Mesec dana od kako je počelo sa radom reformisano sudstvo, ministarka pravde Snežana Malović počela je da uverava predstavnike Saveta Evrope da je posao dobro urađen. Ipak stručnjaci Saveta Evrope analizirat će tok reforme nekoliko narednih meseci. Srbija je na pravom putu i sigurni smo da će koreci koje preduzimamo doprineti odlučnoj borbi protiv kriminala i vratiti poverenje građana i stranih investitora u pravosudne organe i stoga nam je nezavisna procena Saveta Evrope od velikog značaja kako bismo utvrdili šta smo do sada postigli, kao i šta još treba da uradimo kako bismo ispunili standarde i ubrzali proces evropskih integracija. U Savetu Evrope kažu da je preuranjeno da daju ocene o sprovedenoj reformi, ali kažu da će proveravati sve primedbe koje su upućene na rad Visokog saveta sudstva. Za sve one koji imaju primedbe postoje načini da reaguju. Postoji Evropski sud za ljudska prava koji se obično bavi tim stvarima. Naravno, i ovdašnje vlasti su u kontaktu sa Venecijanskom komisijom i nadamo se da će na kraju stvari dovesti u red i da će se nastaviti sa reformom. Vi ste čuli obe strane? Naravno da sam čuo obe strane, ali ne znam detalje i ne želim da proglašavam sebe sudijom u tom slučaju. Od provere stranih stručnjaka ne strepi ni predsednica Visokog saveta sudstva Nata Mesarović. Ona u poslednje vreme iznosi optužbe na račun sudija koji nisu izabrani, ukazujući da su mnogi od njih radili za advokate, bavili se poslovnom pratnjom ili vršili nasilje u porodici. Ovoga puta novinari nisu dobili priliku da je pitaju kako su došli do tih saznanja ako nisu koristili podatke BIA. Umesto toga, Nata Mesarović uputila je kritike na račun medija. Moj prigovor je medijima da se ne bave tim poslom, da nas ne prate dovoljno u tome, nego se stalno traže senzacije o pojedinačnim slučajevima na koje će naravno Visoki savet sudstva biti u prilici u svakom slučaju da odgovori nakon provere dokumentacije o kojoj je bilo reči. Da članovi Visokog saveta sudstva imaju razloga za strepnju, veruje Dragana Boljević. Ona očekuje da će stručnjaci Saveta Evrope i drugih institucija potvrditi optužbe Društva sudija Srbije da je izbor nosilaca pravosudnih funkcija bio politizovan. Nažalost, mi smo čuli od, da kažem, prethodnice Evrope, a to su ovi bili sudiji i tužioci iz Medela iz Holandskog udruženja pravnika, da evropski standardi u konkretnom slučaju nisu bili poštovani. Vidjet ćemo šta kaže današnja delegacija Evropske unije koja dolazi sa istim tim razlogom, a posebno ćemo vidjeti šta kaže Venecijanska komisija koja će svoje mišljenje dati početkom marta meseca. U međuvremenu se oglasio poverenik za informaciju javnog značaja Rodoljub Šabić, saopštenjem da je doneo rešenje po kome Visoki savet sudstva, Društvo sudija Srbije mora da da na uvid svu dokumentaciju na osnovu koje je odlučivao o izboru sudija. Međutim, iz Društva sudija Srbije stižu kritike da je zakasnio, jer je rok za žalbe koje su sudije imale davno prošao.